računajući poslednje kolo jesenjeg dela prvenstva Srpske lige Istok, Pirotski Radnički u tri derbija vezao tri uzastopne pobede protiv Budućnosti iz Popovca, Dubočice i Jagodine. Da nije bilo slabih igara i rezultata u takozvanim malim utakmicama u Meševu, Brzom Brodu, Pčinji, Radnički bi bio u samom vrhu. Zato u taboru belih utakmici u Resavici protiv Rembasa pristupaju sa mnogo opreza. Rembas se bori za opstanak, u sredu su pobedili Vlasinu i silno motivisani dočekaće bele. Sa rezultatske strane utakmica koja je njima, da se ne bavimo puno njima, ali njima jako važna. Mi opet imamo svoje planove, imamo svoje ambicije, imamo dve dobre utakmice koje smo odigrali u Pirotu i 6 bodova. Sigurno da je jedan specifičan meč iz razloga što uslovi nisu naravno kao u Pirotu i mi to znamo, ali opet evo, danas smo pričali i probaćemo da pređemo preko toga i da donesemo bodove zato što su nam jako bitni da bi nastavili kontinuitet i dobrih rezultata i dobrih nadam se igara. U mirenju lepoti, kako se u žargonu kaže, neće biti. Najvažnija je pobeda. Da će biti lako, ne zavaravamo se da hoće, ali da uz neki maksimalan pristup, uz neke stvari koje moraju da se odrade pre svega na toj utakmici, a ne da se ode tamo da bi se uživalo u lepoti, ovo tamo nema uslova za to, niti nam to potrebno u ovom momentu, nama su potrebni bodovi, ako se našpanujemo dobro, ako priđemo u utakmici onako kako smo to uradili protiv Dubočice, protiv Jagodine, nadam se da možemo da ostvarimo pozitivan rezultat, a ja slobodno mogu da kažem da je za nas pozitivan rezultat samo pobeda. U tim se posle izdržane kazne vraća Sekulić, svi igrači su zdravi i spremni za meč u Resavici. Mladi Filip Stojanov je sjajno iskoristio priliku u ovoj sezoni. Beli su bolji tim od Rembasa, ali to treba potvrditi na terenu. Imam sad teško gostovanje, ekipa koja je u donju dela tabele i kome trebaju bodovi. Mi smo ih tu lako dobili, ali to nama ništa ne znači. Tamo treba da damo maksimum, svako od nas iz slačionice od početka do kraja utakmice i mislim da ako svi damo 100% da možemo da dobijemo utakmicu. Filip se odlično snašao i na poziciji zadnjeg veznog i beka. Veruje svom treneru. Pa da, prošle godine sam zadnji vezni bio, ove godine sam jednu počeo beka i ispostavilo se da bolje beka ide. Naravno da svi hoće golove da daju, ali kako šef odluči, tako je. Utakmica 19. kola Srpske lige Istok, Rembas Radnički igra se u Resavici u nedelju od 15 sati.